Ako imate ideju za sopstveni mali biznis, verovatno ćete na prva zatvorena vrata naići u banci koja će sumnjati da ćete moći da vratite pozajmicu. U nadi da će mali preduzetnika biti više, Privredna komora i Udruženje poslovnih žena predložit će zakon o mikrofinansiranju. Poseban fond bi trebalo da dodeljuje pozajmice od 1000 do 3000 evra za mikropreduzeće. Ovo je Ljiljana Karaklajić. Kada je odlučila da osnuje svoju firmu za dostavu pošte i paketa od vrata do vrata, sve šanse su bile protiv nje. I svi su joj govorili da neće moći da izađe na kraj sa velikim stranim firmama u tom poslu. Danas, 8 godina od starta, njena firma zapošljava 800 ljudi i uspešnija je od velikih imena. Kada dođete kod leasing kuće, uslovi su katastrofalni u smislu. Prva vozila koje sam kupila na leasing su bili sa 50% učešća, sa kamatom koja je bila 15-16%, sa otplatom od nekih minimalni rok godina, znači 3 godine, i to su uslovi koji su stvarno poražavajući. Ali prosto vi svesno ulazite u tako nešto, da biste došli do faze da danas budete povlašćeni klijenti. Njen savjet svima koji imaju ideju jeste da ne ulaze u posao ako nisu prethodno stekli iskustvo i kontakte u nekoj većoj firmi, a u buduće bi preduzetnici trebalo da imaju i lakši put. Ukoliko se usvoji zakon o mikrokreditiranju i institucijama koje bi se time bavile. Upravo je u tome i prednost mikrokredita, zapravo ne traži se kolaterala, obično ide na, kako se to kaže, na menicu, tako da je to neka prednost za sve one koji nemaju mogućnost da založe nekretninu ili bilo šta slično, što banka generalno u komercijalnim uslovima zahteva i traži. U Evropi su upravo žene najčešće vlasnice mikropreduzeća sa 5 ili manje zaposlenih. U Srbiji procenjuje se da oko 25.000 ljudi radi u takvim firmama. Uglavnom je reč o poljoprivrednim gazdinstvima u zabačenim krajevima koje imaju potrebu za pozajmicama od 1000 do 3000 evra. Najjednostavnije rečeno, mikrofinansiranje je banka za siromašne. To je pokušaj da ljudi koji ne mogu da dođu do finansijskih sredstava na drugi način jer nemaju valjane garancije, dobiju male sume kredita koje mogu da vrate, ali one istovremeno njima mnogo znače. Nagli razvoj koncepta mikrofinansiranja dogodio se u Americi i Velikoj Britaniji tokom 80-ih, u vreme Reaganomike i Tačerizma, kada su tradicionalne banke izgubile interes da finansiraju male niskoprofitne poslove. Tada su osnivane posebne institucije i fondacije, kao i zadruge specijalizovane za mikrofinansiranje. Petar Gajić, Prva televizija.